Informacioni sistemi u javnim preduzećima za objedinjenu naplatu i u preduzećima koja pružaju komunalne usluge nisu ažurirani i usklađeni, upozorila je Državna revizorska institucija u izveštaju. Jesu li lični podaci i novac građana ugroženi zbog toga i šta su ova preduzeća uradila da zakrpe propuste? O tome razgovaramo sa državnim revizorom Draganom Stojanovićem, a čućemo i mišljenje stručnjaka za internet bezbednost i izjave iz samih preduzeća. Dobro jutro i dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro vama i gledalcima. Šta konkretno znači to što informacioni sistemi nisu ažurirani i usklađeni? Pa pre svega moramo imati jedno znanje konteksta ažurnosti. Ažurnost je višeslojna. Tu ima ažurnost na godišnjem nivou, mesečnom, dnevnom i tako dalje. U prethodnim periodu Državna revizorska institucija je sprovela niz revizija finansijskih izveštaja, pravilnosti poslovanja i u mnogim nalazima koje smo mi objavili u našim izveštajima ukazuje se na jednu vrstu, da kažem, nesigurnosti tih sistema, da oni nisu adekvatno ažurirani, a to znači blagovremeno uneti svi oni podaci koji su neophodni za tačan obračun i naplatu tih komunalnih usluga. Samo odmah da razjasnimo gledalcima, dakle govorimo o ažuriranosti i usklađenosti elektronskih sistema, dakle softvera koje koriste ove kompanije, odnosno preduzeće. Tako je. Konkretno kada, da kažem, baš iz tih razloga što je tu jedno, da kažem, onako nepoverenje javnosti i stalno je to pod jednim znakom pitanja, mi smo i odlučili da sprovedemo ovu specijalizovanu IT reviziju u kojoj je predmet revizije informacioni sistem i njegova pouzdanost za izveštavanje i izradu svih tih, da kažem, dokumenata. Konkretno, pošto u našem izveštaju smo gledali tri sistema u tri pravna lica, to su naša tri najveća grada, Novi Sad, Beograd i Niš. Naravno, uzimajući u obzir sve one razlike tih sistema i organizacija, kod Novog Sada informatike smo recimo utvrdili da sva komunalna preduzeća koja učestvuju u tom sistemu, a to znači i ona koja pružaju usluge i ona koja vrše obračun, koriste isti sistem. Znači, kada se izvrši, da kažem, evidentiranje pružene usluge, to se radi u istom sistemu iz kojeg se vrši obračun i nema potrebe za, da kažem, usklađivanjem evidencija. Možda smo sad malo suviše ušli u neku terminologiju koju građani neće razumeti, odnosno nije im važno, ono što je za građane važno jeste šta se sa njima dešava. Da li su njihovi podaci lični ugroženi, da li njihov novac prilikom plaćanja računa, recimo za infostan u Beogradu, da li su ugroženi. Dakle, kakve posljedice svega toga što ste vi zaključili kroz izveštaj ima po građane i kakve po ta preduzeća? Tako je, mi smo to gledali, procenili, utvrdili. Komunalna preduzeća koje učestvuju u tom sistemu usklađuju finansijske podatke, znači međusobna dugovanja i potraživanja i to je nešto što ne dodiruje građane i njihove obaveze. Što se samih građana tiče, tu, da kažem, direktnog uticaja nema. I oni mogu biti u tom smislu spokojni i slobodno mogu da veruju tim sistemima, da ti sistemi su dovoljno pouzdani za taj posao. Dobro, a šta je to što ste vi utvrdili da je neažurirano, da je neažurno, da nije usklađeno, što može da ima posljedice po građane? To je slučaj u Infostanu Beograd i u objedinjenoj naplati u Nišu, da se ti sistemi između komunalnih preduzeća pružalaca usluge i preduzeća koje vrši objedinjenu naplatu ne ažuriraju automatizovano. To znači da se ažuriraju jednom mesečno, da ti podaci koji se unesu u sistemima komunalnih preduzeća pružalaca da kažem, sa jednim određenim rizikom prenose u sistemu objedinjene naplate i tu se mogu pojaviti i naravno javljaju se te greške koju građani otklanjuju u redovnom postupku reklamacije. Kad smo to utvrdili, mi smo i dali preporuku da ova dva preduzeća ustroje i organizuje automatizovano usklađivanje i, da kažem, ažuriranje tih podataka da bi na taj način u stvari te probleme
koji isto... Ali imali smo u Novom Sadu, u marta prošle godine, hakerski napad na sistem državne uprave i u tom trenutku su neki ljudi nisu mogli da pristupe svojim računarima. Bio u pitanju onaj virus ransomware koji zaključava naše fajlove i traže nam, hakeri nam traže novac za otkup da bi mogli da pristupimo tim podacima. Da li ste kroz svoje izveštaje došli do zaključaka da su eventualno sistemi koje koriste ova tri preduzeća o kojima pričamo nedovoljno bezbedni u tom pogledu? Pa ne bi to tako mogli da kažemo, ali svakako da je to jedan živ sistem, da se situacija na hakerskom, tom, da kažemo, hakerskoj oblasti menja, da se mere zaštitne moraju permanentno unapređivati i pratiti situacija. Konkretno u tom slučaju mi smo baš započinjali našu reviziju i jednostavno nismo bili u prilici da im skrenemo na takve mogućnosti, da utvrdimo da je tako nešto moguće. Naravno da je to moguće u svakom sistemu i da zavisi najviše od korisnika i njihove obučenosti da prepoznaju te prevarne radnje koje primenjuju hakeri. I dešava se u čitavom svetu. U poslednjem kvartalu 2020. godine prosečna visina isplata otkupa, dakle koji hakeri traže u trenutku kada nam traže otplatu, opala je na oko 150.000 dinara u odnosu na kvartal ranije kada je iznosila više od 230.000 dinara. To pokazuju podaci Covivera, kompanije koja se bavi internet bezbednošću. Ovo tržište, međutim, ostaće privlačno naravno sve dok oni plaćaju, napadnuti plaćaju za otkup. Kakve posledice hakerskih napada mogu da budu i koji primeri se beleže u svetu, to proverava naša Maja Spirić u ovom trenutku. Majo, šta kaže tvoj sagovornik? Nemanja, od finansijskih gubitaka pa do gubitaka ljudskih života. Ali baš kao što si rekao, sa nama ovoga jutra Vladimir Radunović, stručnjak za sajber bezbednost. Ono što prvo moram da vas pitam, čega se mnogi plaše, to su ti takozvani virusi i mamci, odnosno ransomware, koji se, čini mi se, najbrže i najlakše šire po mreži. Jedan od najčešćih sada oblika napada, taj takozvani ucenjivač, to vam je suštinski kao da vam neko otme sve podatke, zaključa ih u neki sef i kaže ti sad više to nemaš. Znači ne preuzme i kopira ih, nego ih zaključa, ih nemate više i traži neki otkup. Jel? A oni se vrlo lako šire, oni čak nisu najčešće ni ciljani napadi. To je napad kao da bacite ribarsku mrežu ili još bolje onaj parangal, onu vezu sa puno udica i ko se upeca, upeca, ko otvori neki attachment za kačenku dokument ili neki link koji je inficiran, a deluje da je stiglo od banki ili od infostana, u stvari nije, zarazi se i dokumenti su otišli. To je zaista jedan od najčešćih napada koji napada i institucije i firme i građane i strašne, strašne pare se tu vrte i mnogo veliki gubici. E sad recite mi, kakvi su generalno rizici od te vrste napada, ali i nekih drugih hakerskih napada kada je reč o našim sistemima, recimo objedinjene naplate ili nekih javnih institucija? Napad, dakle, ne mora bude ciljan, a može biti i namenski i bez problema, zašto imamo jako puno zaposlenika u tim institucijama, može da se desi, ako sistem nije dovoljno obezbeđen, da neko otvori neki inficirani prilog ili tako nešto, da se ceo sistem zaključa. Šta to znači? To znači kao da ste bukvalno ušli u instituciju, pokupili u vreću sve podatke koje imaju o klijentima, o transakcijama, o građanima i sve ostalo i zaključali. I tu staje operacija, nema više delo, ne postoje podaci, ne može firma više da radi, jel? Šta može da se radi? Može da se prosto stavi, ispostavi masan račun, 50-100 hiljada evra, to se dešavalo. Instituciji kaže, puj pike ne važi, ako ne date pare, nema podataka nazad. Mogu da se ti podaci prodaju na crnom tržištu, pa se dalje gađaju građani, što je strašno, jer mi suštinski imamo, jeli, malte ne celu Srbiju negde povezanu. Dakle, puno načina kako to može da se monetizuje. Generalno sistemi, ne samo naši i po svetu, nažalost ne brinu dovoljno o tome, one brinu o tome kako da se napravi bolji sistem, što je sjajno, ali vrlo često ne razmišljaju o bezbednostnim aspektima i dolazi puno do takih propusta. E sad ono što moram da vas pitam, recite mi neki primer iz sveta gde je došlo upravo do potpunog zastoja u radu neke firme ili javne institucije. Ja verujem da vi pitate građane ovde, da bi ste jako mnogo njih čuli kako su imali taj problem, izgubili svoje podatke, hvatali se za glavu. Po svetu smo imali puno napada na državne institucije, imali smo puno napada na bolnice, imali smo čak napade i na ove
sisteme za vakcinaciju. Zamislite šta bi se desilo kada bi kod nas kompletna baza za vakcinaciju odjednom nestala, jel? I recimo tragičan primer, odnosno donekle mogući tragičan je bio u Engleskoj pre nekoliko godina kada su bolnice bile napadnute i prosto su morale da stanu operacije i sve ostalo, nemaju podatke. A prošle godine u oktobru smo imali verovatno jedan od prvih žrtava, gospođa jedna u Nemačkoj je morala da bude prevezena u drugu bolnicu zato što je bolnica gde je primljena bila pod ransomwareom baš i na putu je preminula. A nije to jedini način, ransomware je najčešći, ali imate mnogo drugih hakerskih napada i vi bukvalno sve što je povezano, pa čak i buduće pametne semafore, kamere ove za nadzor silne, recimo kritičnu infrastrukturu možete napasti. I šta se baš juče desilo, na Floridi je, to je fabrika za preradu vode, odnosno pročišćene vode u jednom mestu, bila napadnuta i promenjen je hemijski sastav vode do granica da je moglo doći do trovanja, da oni nisu na vreme videli šta se desilo. Dakle, vi možete, u Ukrajini smo imali 2016. 200.000 ljudi bez struje oko Božića, kada je dosta hladno. Dakle, zaista žrtve mogu da se dese i ono što je vjerojatno najgore, što to više nisu samo kriminalci za toga, nego sve češće i države. Ali ipak digitalizacije se ne treba plašiti. Ma naravno, pa ne možemo se vratiti u neko ono analogno doba. Šta je jako važno? Jako je važno da shvatimo i na najvišem državnom nivou pre svega, ali i kompanijskom, da je barabar sa digitalizacijom bezbednost vrhunski prioritet. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Eto, Nemanja, čuli smo šta kaže naš sagovornik. Na kraju krajeva ne treba se plašiti digitalizacije, ali se treba zaista krajnje ozbiljno i odgovorno ponašati u ovom 21. veku. Nemanja? Majo, hvala ti. Samo dok si tu još uvek na vezi, ti si proveravala Infostanu šta su uradili na zaštiti sistema nakon preporuka Državne revizorske institucije. Šta si saznala? Nemanja, prema njihovom saopštenju, oni su odmah nakon dostavljanja izveštaja pristupili zadatim preporukama u datim rokovima. Sada pojasnimo tu formulaciju. To se odnosi pre svega na uspostavljanje plana delovanja i oporavka u slučaju neke eventualne havarije ili hakerskog napada, što im jeste uzeto kao zamerka da nije postavljen taj plan. Dalje, radi se intenzivno na automatizaciji podataka i ono što naravno i naše sugrađane najviše zanima i donekle zabrinjava, to je dodatno unapređenje bezbednosti samog informacionog sistema ovog javnog komunalnog preduzeća, mada kako oni ističu, s obzirom na to da su poznati po brojnim elektronskim aplikacijama i pre nego što je stigao izveštaj Državne revizorske institucije, oni su mnogo polagali na upravo bezbednosti svog sistema. Toliko za ovo javljanje. Nemanja? Mnogo hvala Majo. Maja Spirić je javila se precizno iz Zemuna, a mi smo pitali i, odnosno naše kolege u Nišu i Novom Sadu, uzeli su izjave i od nadležnih u informatici i objedinjenoj naplati, pa da čujemo izjave šta su oni uradili na zaštiti sistema. Od kada je Državna revizorska institucija dala preporuke u vezi unapređenja našeg informacionog sistema, JKP objedinjena naplata je preduzela bukvalno sve korake, korak po korak, kako je DRI dala preporuke radi sprečenja, odnosno minimiziranja bilo koje vrste rizika po poslovanje i po bazu podataka JKP objedinjena naplata. Što se tiče samog upada u sistem JKP objedinjena naplata, eventualnog upada u sistem JKP objedinjena naplata od strane napadača, dakle onog koji vrši napad, najčešće sa nekih nižih nivoa, pa onda ide do onih sigurnosnih nivoa, JKP objedinjena naplata je zatvoren sistem. Dakle, ni u kom slučaju bilo ko se nalazi van ove naše poslovne zgrade ne može da uđe u sistem JKP objedinjena naplata i izvrši bilo kakvu promenu podataka korisnika, financijske evidencije, bilo čega. Doneli smo akt o bezbednosti IKT sistema i implementirali smo i sertifikovali naš poslovni sistem po nekim zahtevima međunarodnih standarda
ISO 9001 i ISO 27001. Planiramo ove godine da započnemo migraciju na noviju verziju sistema za upravljanje bazom podataka, tačnije onu koja se testiranjem pokaže kao sigurnija i kompatibilnija sa postojećim softverskim proizvodima. I ono što mi od samog starta i početka hakerskog napada negde smo naglašavali, dakle, server na kome se nalaze podaci građana koji se koriste za izradu računa za objedinjenu naplatu, nije ni bio hakovan ovim napadom. Evo sad, državni revizor i dalje sa nama u studiju. Gospodini državni revizore, šta kažete na ovo? Dakle, da li su oni zaista, kao što tvrde u ovim svojim izjavama, uradili sve što je bilo potrebno i reagovali na vaše preporuke? Kakav odgovor ste dobili? Da, svakako. To su, da kažem, veoma ozbiljni ljudi i zahvaljujući pomoći nadležnih organa, civilnog sektora. Imamo dosta profesionalaca koji su pomogli u svemu tome da se te postupci sprovedu. Oni imaju rok do kraja marta da dostave zvanične izveštaje koje ćemo mi oceniti i po potrebi uveriti se u onim stvarima u kojima možda ćemo posumnjati da oni možda to nisu ni baš u potpunosti sprovedeni. Dakle, još jednom da ponovimo, građani nemaju razloga za brigu, njihovi podaci nisu ugroženi. Nemaju razloga. Mnogo vam hvala na ovom gostovanju. Hvala. Državni revizor Dragan Stojanović bio je naš gost ovoga jutra.